Nisam ni primetio da se tako brzo završilo, ovo je sad drugi deo, njega ću da objavim malo kasnije, prođe 40 minuta, sam telefon otključi. U kom mestu živiš? Živim u oficirskom naselju, koje mesto nije ni važno. Kaže, Hens 83 Srbija, što se baviš naftom i gasom, fosilna goriva će biti izbačena iz upotrebe u ovoj deceniji. Moje druže, fosilna goriva već 30 godina pričaju kako će biti izbačena iz upotrebe, svi se okreću zelenoj energiji i imaju problema zbog toga. Fosilna goriva možda će biti izbačena u nekoj budućnosti, kada, Bog te pita, kad se pojavi neki novi Nikola Tesla, koji će da izmisli ozbiljne uređaje koji će da sprave električnu energiju, a trenutno toga nema. Znači sve ove igračke sa vetrogeneratorima, sa stanicama na sunce nisu dovoljne da obezbede dovoljno, zato što solarna energija i vetar ne mogu da ih proizvedu toliko koliko je potrebno. Tako da dok tog ima, Rusi će da rade s tim kao i svi drugi. Kaže Kana Lorenzo Berini, ne volim da se cijena na gasu stavlja u petu, ne znam šta je hteo da kaže. Kanal Dura na Merkuris je rekao da Amerikanci kupuju gas od Rusije i da je to normalno tajnost u Americi. Pa oni ne uzimaju samo gas od Rusije. Naprimjer, Ukrajinci su plaćali, dogovorili su, napravili su ugovor sa Amerikancima da im prodaju ugalj. Onda su Amerikanci dolazili, sad ne znam tačno cifre, ali znam procente. Amerikanci su kupovali ugalj od Rusa, Rusi su taj ugalj dovozili sa Donbasa, znači na Donbasu su ga Rusi kupovali tamo za evro, prodavali su ga Amerikancima za evro i po, a Amerikanci su ga prodavali Ukrajincima za 4 evra. A ljudi na Donbasu, prošlo pravitelstvo Zahačenka je reklo Ukrajincima, hoćete da sarađujete, mi smo spremni da sarađujemo, treba vam ugalj, znači prekratite borbena dejstva, imat ćete ugalj po normalnim cenama. Rusi su im isto rekli za gas, međutim oni rešavaju da kupuju to sve za mnogo skuplje, isto to, samo mnogo skuplje, da ne bude rusko nego da bude američko. I gas je normalno, Amerikanci kupuju isto gas od Rusa, preprodaju ga Kinezima i dalje, tako da. Pozdrav. Sašo Milenkovski, deki brate, pozdrav od Makedonije. Šta misliš, jel mogu turski barjaktari, to jest ukrajinski, da promene nešto na Donbasu? Video sam kako Ukrajinci uništavaju haubicu. Pa da promene, oni ne mogu ništa, već sam to pričao. Da nanesu veliku štetu, naravno da mogu. Ne malu štetu, mogu veliku štetu da nanesu. Međutim, da bi nešto promenili, njih treba nekoliko stotina. Znači, po sad podacima koji se pojavljuju, Azerbejdžan je izgubio negde oko 150 bespilotnih letelica, dronova kojima je tuko Jermene na Nagornjem Karabahu, a oni nisu ni imali nešto posebno aktivirano protivvazdušnu odbranu. Doduše, razlika je, tamo je brdska mesnost, a ovde je ravnica. U ravnici barjaktari mogu mnogo bolje da funkcionišu, mnogo bolje da rade i mogu da nanesu mnogo veće gubitke nego što su nanosili Jermenima na brdskom terenu, gde je mnogo lakše sve to sakriti, govorimo o tehnici. Mogu da unište, mogu da nanese štetu, ali da promene nešto veliko oni ne mogu. Andreja Zborojević. Hvala deki na informacijama, svestan sam da imaš puno posla, ali bi bilo lepo tebe da malo češće zapišeš video, jer je dobro čuti tvoje mišljenje u nekim situacijama, pošto ti znaš kako ruski narod diše, posebno po pitanju ruske politike u Ukrajini. Ako uhvatiš vremena, voleo bih da nam kažeš koju reč o trenutnoj situaciji u Siriji, te o ruskom stavu prema Turskoj, to jest njihovoj planiranoj agresiji na sever Sirije. Inače, radiš odličan posao svojim videozapisima, drži se, pozdrav iz Hrvatske. Već sam sve rekao, mislim, o Ukrajini, po pitanju Sirije, Rusi su pre nekih mesec dana rekli Turcima da treba da povuku svoje snage sa opredeljenih teritorija, to su teritorije oko Idliba,
pošto će oni krenuti da bombarduju tamo pobunjenike, nevezano ko se nalazi redom sa njima. Turci to nisu shvatili ozbiljno, međutim Rusi su na dan kada su rekli da će da krenu, njihova avijacija se podigla i uništila je nekoliko lagera sa borcima IGIL-a koji su se počinjavali Turcima. Posle toga su Turci otišli prema turskoj granici, oslobodili su jedan veliki deo teritorije, a Rusi su bukvalno uništili sve šta se tamo nalazilo. Sad, ko je bio tamo, šta se, da li su bili samo IGIL-ovci, da li su bili i Turci, o tome se malo priča kako i ovde, tako i uglavnom nikakvih informacija o tome iz Turske nema, međutim Turci su otišli bliže svoje granici i takav ultimatum spremaju se u skorije vreme da daju i Amerikancima na teritorije Sirije. Šta će biti od toga vidjet ćemo. Tako. Simke Lakas. Ukrajini treba uvesti sankcije na svim nivoima, jedino će tada eventualno opametiti. Jeste da narod ispašta, no šta da se radi, takva je situacija. Saglasan s vama. Pa što Englezu ubiše Đinđića kad je bio tako dobar, Miodrag Koroli, ja sam to već pričao mnogo puta da se ne pojavljamo. Dejan Petkovski, toliko nisko da padneš da podržava žute sramota, imao sam verbu u tebe, a sad ćao, ne zaslužuje praćenje, da nisi ti od onih što Pavlovićevu mas stavljaju nos mesto na guzi. Ne znam, možda malo da budete pismeniji kad pišete, bilo bi razumljivije, međutim dobro sam razumeo šta pišete. Da, ja podržavam te koji su bili u vreme Đinđića, posle Đinđića to nije bilo to. Znači sve se promenilo, nisam malo puta pričao o tome, znači kako je uništavana armija za vreme DOS-a posle Đinđića, šta je sve bilo, tako da lopova ima i s jedne i s druge strane i treba da shvatite da je to naš narod. Naš narod. Znači ljudi koji su na vlasti nisu Afrikanci, Amerikanci, Rusi, Kinezi, Japanci, to su Srbi ili bar sebe nazivaju Srbima. Tako da nevažno da li su oni DOS, da li su SNS, uglavnom to su izdajnici jedni i drugi koji rade protiv naroda. Ne morate, nećete da pratite ko vas tera da gledate, jednostavno se otpišite s kanala. Milan Bojanić, šta misliš o novoj zastavinoj snajperskoj top puški 20 mm, ima li ona upotrebnu vrednost ako je teška 50 kg? Pa ako je teška 50 kg, to nije snajperska puška. Ne, stvarno ne znam, treba proveriti karakteristike. Mi smo imali snajpersku pušku napravljenu koja se nosila na vezivala se za auto, vezivala kao prikolica skačala na kuku, dovozila se na poziciju 32 mm, s njom smo tukli do 4-5 km, bukvalno uništavali njihove dotove. Dotovi to su pozicije koje su ukrepljene džakovima, drvima i sličnim i jako je dobro radila, radi do današnjeg dana. Trenutno, ne mogu da kažem koliko ih ima, ima ih dovoljno na teritoriji Donjecka, ali trenutno se ne koriste. 20 mm, 50 kg, ne znam šta bi rekao. Nikola kaže, plate su malo veće, bar na papiru, nafta košta sve više i više zbog akciza i sličnih stvari, tako je najlakše državi da uzima novac. Svuđe tako cijene rastu. Što se tiče duga, bitan je procenat u odnosu na BDP, a dug prirodno i nominalno broju raste. Tako svetska ekonomija funkcioniše, bar većina zemalja tako radi. To da su svi lopovi da se napreduje tako, ali je to druga stvar. Što se tiče podizanja cena, nije to samo u Srbiji, u Rusiji se isto dižu cene. Znači ovde je građevinski materijal poskupeo u odnosu na prošlu godinu dva, negde i tri puta. Ne 20-30%, nego 200-300%. Realno je mnogo poskupelo. Prehrambena industrija poskuplja, ali jako malo u odnosu na građevinski materijal. Tako da poskupljenja su svuda. Za poskupljenja ne možemo mi kriviti tamo vlast u Srbiji, zato što većinu
većinu stvari koje poskupljuju ne reguliše vlast. Naprimer, ovde u Rusiji svi veliki marketi ne pripadaju Rusima. Ja ne znam sad trenutno u Srbiji šta je tamo, to tipa kao Rodić što je bio nekad, ne znam da li to funkcioniše. Ovde su posle 90. godina sve te velike markete kupili stranci i njih je nerealno isterati i uglavnom oni se trude da podižu cene. Vlast to na neki način pokušava da spreči i ima uspeha u tome, međutim sve jedno cene rastu pošto inflacija je, ona ide, ovde je planirana nekih 7%, međutim ja siguran da će biti veća do kraja godine, vidit ćemo. O. Kaktus BD, Kaktus BD. Možete pisati pravilne imena, teško mi pročitate vaš. Priča o medijima u Srbiji, ja mislim da o medijima u Srbiji ništa ne treba se priča, zato što su mediji u Srbiji prosto katastrofa. Oni su sve mediji u Srbiji. Petar Smiljanić, bravo Deki, ali i Rusi i Ukrajinci negiraju juče da je korišćen barjaktar. O žutim opet lupaš, Deki, sentimentalno si vezan za lopovi, nikako da se otrezniš. Šta da radi, sentimentalno sam vezan, ne mogu da se otreznim. Što se tiče toga da Rusi i Ukrajinci negiraju da je korišćen barjaktar, to nije tačno, naši su potvrdili da je korišćen barjaktar, znači ljudi koji ja znam su popali po taj udar. A da, Ukrajinci, oni su počeli da negiraju, tvrde da to nije tačno, međutim na zvaničnom sajtu Ministarstva odbrane Ukrajinske armije odmah posle upotrebe barjaktara objavljen je snimak i oni su rekli da su ga koristili, međutim zbog toga su ih, da tako kažemo, naguzili i Turci i Rusi i oni sad se trude da dokažu da oni u stvari nisu koristili barjaktar, međutim sve je kasno, tako da... Goran, Amerika će da ratuje protiv Rusije do poslednjeg Ukrajinca. Tačno, apsolutno. Deki, hvala puno na informacijama, Nikola. Nikako da se završi taj problem, svakako je najveća katastrofa za civile. 7-8 godina se ništa ne smiruje. Već sam pričao o tome, međutim još nešto da pojasnim. Znači, kad sam bio prošli put, znači letos, kad je počelo opet tamo na Donbasu da se pogoršava situacija, ja sam otišao u moju jedinicu, bio sam tamo mjesec i po dana dok se nije smirilo. Posle toga sam trebao da dam intervju, rekli su mi da dođem u Donjeck, čekat će me tamo jedan novinar s ruske televizije, Aleksandar Slatkov. Mi nismo mogli, četvrtak, 4 sata, znači radni dan, 4 sata danju, nismo mogli u Donjecku da nađemo slobodan sto. Kad uporedimo ono što se dešavalo kod nas kad su bile sankcije i kad je bio rat, a na teritoriji Srbije nije bio rat, pričamo o 90. godinama, bile su samo sankcije, narod na Donbasu živi mnogo lepo. I ja im to često pričam kad sam na nekom intervju ili nešto, kažem imam s čim da uporedim. Ljudi kod nas kad su bile sankcije mi nismo imali leba da jedemo, nismo imali ništa. Znači prodavnice bile puste, ja sećam tamo samoposluga, dođeš, a tamo samoposluzi, ne znam, 10 nekih sokova stoji na policama i to je to, nismo mogu kupiti ulje, nismo mogu kupiti ništa. A njima su bukvalno sve je puno, sve šta hoćeš možeš da kupiš, tako da rat se ne smiruje, međutim narod živi, nažalost narod i gine, ali kako sam već pričao, mnogo manje nego što je bilo 14. godine. Pozdravi. Dobro, momci, toliko za sada. Ako imate nekih pitanja, postavite, ja ću se potruditi da uskoro zapišem video, znači treba da idem danas u Moskvu, saznaću nešto više po pitanju odnosa Rusije i NATO, pošto je tu sad trenutno ozbiljna situacija, nikad odnosi između Rusije i NATO nisu bili gori nego u ovom vremenskom periodu, znači nikad od osnivanja NATO pakta, tako da je situacija jako ozbiljna. Kome se ne sviđa, ljudi, otpišite se od kanala, ako hoćete da kritikujte, kritikujte, ne ljutim se, svako ima pravo na svoje mišljenje, hvala za pohvale. Ko kaže tamo bavi se ratom, ne bavi se politikom, od politike više nego od rata zavise život naših ljudi u Srbiji, tako da ću pričati o politici dalje. Ne sviđa vam se, drugari, nemojte da gledate, sve je mnogo prosto.
Sve najbolje, vidimo se.